I poslije ljudi moji dan, ja vas kako što izdana se igra Hanjis i uzravljam se da ću mapa uzim. Znači ti... Zašto svaki klip... Da, čekaj, zašto ja nisam pokupio taj stolmač? Zašto me taj lik koji je pokupio taj stolmač sada targetuje? Ovo vam je MCSG Life. Uvek vas neko targetuje. Zato što pokušavate da snimite klip. A oni misle da će biti face ako vam ruinduju vaš život. Ako me ubije, ubit ću ga. One, vidim... Vidim niko drugog lika. Oh, fuck. Ja ću da pobegnem odavde. Ja ću jednostavno da pobegnem odavde. Ja mislim da će biti lakše da pobegnem odavde jer... imam osjećaj kao da se ovi chaseaju. Aha, ovi su tim. Okej. Okay. Zašto ja moram da timujem? Dosta pitanja postavljam. Ali, šta da radim? Snimam. Nažalost, moram da ih ubijem. Zato što snimam. I ovako, znači ljudi, u današnjem klipu ćemo da igramo Surreal Games, da, mi u životu na ovom kanalu nismo igrali Surreal Games, tako da moram da vam kažem da ćemo igrati Surreal Games i eto, hajde sad da pokupimo oni tamo chest, vidimo šta ćemo dobiti iz onog chesta. Aha, super, nisam ništa ni dobio od onog chesta, ali zato ću dobiti nešto od ovog lika. Ho, nije me video, ponašao se kao Rambo, ooo! Imam osjećaj kao da ovaj haker dobio neke čudne hitove, ali nebitno. Ej ti, šta radiš tamo dole? What? Sad se plaži da vidiš gore, aha. Čekaj, šta? Čini mi se da sam čuo neki glas tamo gore. Čekaj, idemo da proverimo šta tamo ima, samo malo. Da vidimo... Oh fuck. Čini mi se samo da mi se učinilo. Oh my god, Dextro Grammar, so good. Sad ćemo da pokupimo ovo da vidimo šta ćemo tu naći. Samo da znaš, ovo nije posljednje posljednje sesije. Čekaj. Je mi je to uključen TeamSpeak? Ili mi je možda uključen duh mod u Minecraftu? Ne znam. Ali moram nekako to provjeriti. Što bi to moglo biti? Ne znam. Ovo mi se nikad nije dešavalo da čujem neke silne glasove. Pogotovo ne na Surreal Gamesu. A možda su nešto dodali na MCSG-u da plaše ljude. Ko zna šta je. Ali, ja iz nekog razloga imam bounty. Zašto? Ne znam. Ali vidjet ćemo i sami. Kone se to bountovao? Možda neki spektatori viču sa strane. Ne znam tačno šta, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo kad se nastavi klip. Možda i otkrijemo ko je to bio na ovom krovu zgrade. Neki ljudi stvarno imaju poena za bountovanje. Pogledajte ovo. Ne znam stvarno zašto bountuju. Ali sad ćemo da vidimo da li možda možemo da ubijemo ove likove. Ho! Dun. Dobili smo nekoliko hitova. Sad ćemo da pokušamo da uletimo u taj fight. Ne leđa. Čekajte da pojedem. Ovo postaje intenz. Ovo postaje stvarno intenz. Skontali su da imam kao neki moj choke. Da ih low groundem. Ali nisu uspjeli. Ostao je samo još ovaj. Koji će uskoro da crkne. Zato što Dexrock Power Ranger. Power Ranger. Ovo je bio tako as team fight, znači vi ovo niste mogli da verujete. U posljednje vrijeme baš volim dezujem timove. Sad će biti fora ako mi neko dođe i da me clean up. A nisam low, šta? Ne mogu da se izvučem da sam bio low. Čini mi se da sam također tamo video nekog. Fuck. Čekajte samo malo. Da li ja to vidim? Golden leggings? Da li ja to vidim chain nogice? Da li ja to vidim lika koji pokušava da se okrene i da me fajtuje sa bowom? Ne znam da li ja to vidim lika ili chain patike, ali taj lik sa chain patikama je nažalost morao da crkne, došao mu je kraj. Izvinjavam se, stvarno ne znam da li je to možda on vikao. Ne znam da li ste vi čuli te glasove.
U sljedećoj epizodi ćemo pokušati da otkrijemo ko je to vikao. U stvari, moramo ponovo doći na vodi sad, zato što taj duh vjerovatno ne može se teleportati na druge mape. A možda i može. Moramo otkriti šta je to. Pišite u komentare ako ste se susreli sa tim glasovima ili tako nešto. Ako jeste, baš bih željela da čujem vaše iskustva sa tim. Ali ja stvarno ne znam u čemu je bio problem. Vjerovatno nešto MCSG-u, neki bug ili nešto. I onako im buguje server, svi sa MCSG-a ponovo beže na bad line, ali... Okej, to nije istina, ali ne veze. Ne znam stvarno šta je bilo. Samo mi napišite da li ste vi nekad imali iskustva sa tim glasovima. Ja pokušam da reloadujem čankove, da nađem lika koji ima bounty, da mu pokupim pojene. Hohoho, šalim se, ne treba mi pojene. Zašto imam osjećaj kao da sam jedini čovjek na ovom MCSG-u? Valjda ću uspjeti... ovo je full iron. Sad ćemo pokušati da dobijemo bowshot. Ništa od bowshota. Da li to ja lagujem, ili to on laguje, ili to neko od njih laguje. Lik ima iron chestplate za nas. U posljednje vrijeme mi jako drhti ruka kad se pvp-em. Iz nekog razloga, stvarno ne znam zašto. Ali morat ću da pojedem ovaj gapel. Baš zbog tog razloga, jer mi užasno drhti fucking ruka. Moguće da nas ubije. Moguće da nas fucking ubije! Uspjeli smo! Mi smo uspjeli! OMG! OMG, OMG, jedan gapel. Ovo je one on one deathmatch sa likom koji ima bounty također. Čekajte. Okej, moram se psihički spremiti pre ovog. Imam osjećaj kao da je lik hacker, iz nekog razloga, stvarno ne znam zašto. Kraftovao sam malo strela, kao što ste mogli da vidite, možda i niste, ne znam. Ali imamo stack i 15 strela, što će biti baš super. Ne znam da li ću uspjeti da ga ubijem. Laguje. Lik laguje. What? Ne znam šta on radi, ali žešće laguje. Ja mislim da će ovo biti Ezvin. Samo da se ne okrene i da upali neki njegov hack pro, skill, aura ili tako nešto. Ali ne znam da li da ga zezam. Ili da ga jednostavno napadne normalno. Tako da, to je bilo za video bez danas. Ne zaboravite da lajkate ili podržite. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Nom. Pozdrav.